Glava 17. Potom reče Gospod Mojsiju govoreći: Reci sinovima Izraelovim i uzmi od njih po jednu palicu od svakoga doma otaca njihovih, od svih knezova njihovih, po domovima otaca njihovih, 12 palica, i ime svakoga napiši na palici njegovoj. A na palici Levijevoj napiši ime Aronovo, jer je svaka palica za jednoga poglavara od doma otaca njihovih. I ostavi ih u šatoru od sastanka pred svjedočanstvom gdje se sastajem s vama. I koga izaberem, njegova će palica procvjetati. Tako ću utišati pred sobom viku sinova Izraelovih što viču na vas. Kad to reče Mojsije sinovima Izraelovim, dadoše mu svi knezovi njihovi palice, svaki knez po palicu od doma oca svojega, 12 palica. I palica Aronova bješe među palicama njihovim. I ostavi Mojsije palice pred Gospodom u šatoru od svjedočanstva. A sjutradan dođe Mojsije u šator od svjedočanstva i gle, procvjetala palica Aronova od doma Levijeva, bješe napupila i cvjetala i badem izreli na njoj. I iznese Mojsije sve one palice ispred Gospoda k svim sinovima Izraelovim i razgledavši ih uzeše svaki svoju palicu. A Gospod reče Mojsiju: Donesi opet palicu Aronovu pred svjedočanstvo da se čuva kao znak nepokornima, da prestane vika njihova name, da ne izginu. I učini Mojsije kako mu zapovjedi Gospod, tako učini. Tada rekoše sinovi Izraelovi Mojsiju govoreći: Pomrije smo, propado smo, svi propado smo. Ko se god približi k šatoru Gospodnjem gine, hoćemo li svi izginuti?